A bokserski klub Profesionalac u Pančevu ostvaruje zapažene rezultate na takmičenju u bokserskoj Ligi Srbije. Osim Ligi Srbije, njihovi takmičari učestvuju i u Beogradskoj bokserskoj ligi. Časove osim u Pančevu održavaju u još nekoliko mesta u Južnom Banatu. Aleksandra Vlajić nam se javlja tim povodom. Aleksandra, ti si sada u banatskom Brestovcu, gde ima već uspešnih takmičara. Mi ih vidimo već iza tebe. Tako je, u banatskom Brestovcu ovde u školi, kao što vidite, trening je u toku, a ozbiljnih takmičara ovde ima, a među njima su Petar i Strahinja Samačić koji već nižu uspehe. Evo sa nama je Petar. Petre, nedavno je održano jedno takmičenje u Kikindi, gde si dobro prošao? Da. Objasni nam. To je Kikinska zlatna rukavica. Ja sam uzeo zlatnu medalju u kategoriji 46 kg. I da li je to jedan od tvojih većih uspeha? Koliko dugo se već takmičiš? Da, jes, pa bavim se 2 godine. 2 godine se bavim boksom. I zašto baš boks? Pa ja sam zbog brata, ja sam trenirao fudbal, nije mi se baš nešto ni svidelo. Brat je trenirao boks, pa ajde ja da krenem sa njim. I to mi se svidelo i tu sam ostao. I šta ti se najviše sviđa kod boksa? Pa... Šta je najbitnije u stvari, taj rad nogu, ruku i nogu, da, tako je. I stalne vežbe, je li tako? Da. Koliko puta nedeljno trenirate? Pa 5-6 puta. 5-6 puta. Kažu da ste ti i tvoj brat viđeni za reprezentaciju i da se za to pripremate. Da li je to neka tvoja želja? Pa jeste, naravno mi je želja da uđem u reprezentaciju i da idem na evropsku, svetsku ili olimpijadu čak. Želimo ti puno sreće i uspeha, a tu je i brat Strahinja i ti nedavno u Kikindi isto zlatna medalja. Da, u kategoriji 57 kg, osvojio sam zlatnu medalju. Ti treniraš 3 godine i učestvovao si na brojnim takmičenjima, da li možeš nekada pobrojiti? Pa... Na što si najviše ponosan ona? Pa, prvenstvo Srbije, Beogradsko prvenstvo, Jugoistočno prvenstvo i prvenstvo Srbije i Beograda. Koja je neka tvoja želja, eto, možda, kažemo, reprezentacija i neka takmičenja u inostranstvu? Pa da, evropsko prvenstvo, svetsko i olimpijsko. I eto, i za tebe pitanje zašto boksi, šta je to kod boksa interesantno što je, eto, i zanimljivo što je tebe privuklo? Pa, ja sam trenirao sve sportove i krenuo sam na boks i tu sam ostao tome. Vidimo da ovde ima dosta takmičara, tu su i devojčice. Koliko naporno trenirate? Pa da, treniramo 2 put u toku nedelje, nemamo termina. Ima futbal i karate. I spremate se za dalja takmičanja, je li tako? Hvala puno. A sa nama je Zoran Rajčić, trener. I evo, najavili smo da je ovo nekako uspešna sezona za takmičare ovog kluba, ne samo u banatskom Brestovcu, u mnogim mestima u Južnom Banatu vi imate svoju školu. Pa jeste, iskreno da budem. Znate šta, država je uzela učešće u organizaciji boksarskog sporta na čelu uz pomoć i predsednika Aleksandra Vučića. Mislim, krivost, moram da kažem ono što je istina. Nenad Borovčanin je predsednik boksa Saveza Srbije i vidi se velika razlika, znači vidi se renesansa boksa. Tu je sa njim zajedno i Vasiljević Dragan Durunga, znači hronološki ide. Ali kada govorimo u Pančevu, ovde, o Južnom Banatu. U Pančevu, znate šta? U Pančevu, na čelu sa gradonačelnikom Aleksandrom Stevanovićem, on mu pomaže bokserski sport, ovde Profesionalac. Osim ovde u Banatskom Brestovcu, znači u Pančevu, imamo klub, znači imamo u Novom Selu, imamo u Vršcu, imamo takmičare iz Padine, znači da ceo Južni Banat nekako je pokriven. Što je bitno, škole su besplatne i mladi se mnogo prijavljivaju. Kao što sam rekao, država je uzela učešće i na pravi način promoviše sport tako što se ne naplaćuje članarina, znači besplatno je za decu, tako da u pravom smislu reču
Vaši takmičari učestvuju u dve lige, je li tako? Beogradska liga i Bokserska liga Srbije. Koliko takmičara imate, eto, na nivou Južnog Banata? Pa na nivou Južnog Banata mi imamo negde oko 20-30 takmičara. Znate šta, ima oko 150 dece koje ovaj. I još je to uspuno, ja kažem. Ovaj, naravno, uz pomoć trenera, kao što je, je šef stručnog štaba, Zvonko Dimitrijević je baš onako pregaoc sporta i pregaoc zbog, već 10 godina je jedan najboljih klubova. Najboljih trenera, ali tako? Jeste, Marko Samaržić je ovde u Brestovcu, Mirko Filipović je u Vrsu, ja sam u Novom Selu i u Pančevu, tako da... Lili ste se... Znate šta, radimo na infrastrukturi, što se tiče i surijske organizacije, što se tiče trenerske organizacije, što se tiče delegata, tako da je jedna ozbiljna priča, kažem, uz pomoć predsjednika Tihomira Markovića. Tako da ovaj, mora neko da... Mora bude jedan tim, znate, jedan ozbiljan tim da bi to funkcionisalo kako treba i da bi bilo rezultata. Vi nekako boks želite da vratite, Pančevo je bilo, je li tako, i poznato. Pančevo uopšte je poznato po sportovima, tako da, eto, sad čini mi se da i bokseri nas svako malo obraduju sa nekih takmičenja, donose medalje. Moram da pritom, dobro ste primetili to. Naime, o čemu se radi? Pančevo je grad boksa, znate. Kao nekada futbaleri su odlazili u Zvezdu i Partizana da bi se afirmisali. Odbojkaši u Novi Sad, u rukometašu, u Metaloplastiku, u Šabac. A bokseri su dolazili u Pančevo, da bi su, znači Pančevo je definitivno grad boksa. I onda ovo nije ništa slučajno. Unuk od Save Novakova, koji osvaja zlatne rukavice, trenira zajedno sa nama, mislim, tako da to ide ono i generacijski. Znači, u pravom smislu reči, Pančevo je grad boksa. I na tome se radi. Eto, neki vaši planovi, možda da pozovemo mlade koji žele da se bave. Vidimo, ovde ima i devojčica. Pa znate šta, i sad na ovom poslednjem prvenstvu mi smo uzeli smo zlatnu medalju na prvenstvu sveta. Tako da nije to ništa slučajno, znate. Da, naravno da ima devojčice, da, mislim, nema neke velike tu razlike. I devojčice, da kažem, i aktivnije, i marljivije, i vrednije, i na kraju kraja postižu veće rezultate što je dokaz sad zadnje svetsko prvenstvo. Znači, nije to baš muški sport samo, znači ima i devojčica. Eto, da pozovemo možda mlade da se priključe, mogu u Pančevu, mogu ovde u Banatskom Brestovcu, gotovo s ime. Jes, znači može Pančevo, može Novo Selo, Banatsko Novo Selo, može Brestovac, može Kačarevo, može, mislim, svuda nas ima i uvijek su dobrodošli. I uglavnom, da vam kažem, deca vole taj sport, jer to je jedan od najboljih sportova, sigurno. Hvala vam puno i želimo vam puno uspeha. Hvala što ste predstavili klub. Eto, toliko za ovo uključenje iz Banatskog Brestovca. Odlično, hvala Aleksandra na ovom javljanju i prenesi im da im mi želimo mnogo uspeha, naravno, i da ćemo pratiti sve što oni rade, naravno, u budućnosti.